Ponekad kad se žalim bratu na posao, kako mi je naporno ovo, ono i tako, i da bi promijenila struku, onda se ona smije pa mi kaže, a koga ti lažeš? Pa kad sam bio mali tjerala si me da kupujem kod tebe sve i svašta, jadan ja i tako. Možda zvuči kao floskula, ali ja zaista volim svoj posao. Mislim, ne znači da nisam bila bolesna, ali 20 godina nisam bila na bolovanju. Volim svoj posao i susrete s kupcima, jer iskreno nikada nikoga nisam pitala kako je, a da ga nisam poslušala, njegovo mišljenje i njegov odgovor. Evo recimo 19 godina sam radila u istom dućanu maloprodaje. Upoznala sam generacije tatu, mamu, djedu, baku, pa čak i malog Marka koji je tad imao 8 godina. A nakon 17 godina mog rada u tom istom dućanu, taj mali Marko mi je donio svoje svadbene kolače i rekao, tetana, ovo je za vas. Mislim da se takve sličice nikada ne zaboravljaju. Veselim se ujutro kad idem na posao, ali isto kad se vraćam sa svog posla sam ponekad preumorna i jako me smeta što nam se ne priznaje stvarno naše radno vrijeme, jer dolazimo sat vremena ranije, ostajemo sat vremena kasnije, jer kupac kad uđe u dućan očekuje pune police, ne možemo pred njim slagati robu. Isto tako moramo dezinficirati, oprati, pospremiti, to isto traje neki sat vremena. U svakom slučaju mislim da smo potplaćeni i jako me smeta jer naši potrošači, što je u redu, imaju udruge potrošača, imaju se obratiti sanitarnoj inspekciji, financijskoj i ostalim inspekcijama, imaju pravo na pritužbe i sve i svašta, a mi nemamo prava na ništa. Sutra na livadu 1. maj, jel? Tam mogu ići, malo. Ajde, bo. Malo prošetajte,